Poštovani gledoci, moj današnji gost na moje veliko zadovoljstvo je Goran Mladenović, predsjednik opštine Vladičin Han. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kako ste? Dobro, hvala Bogu. Pozdrav vama i vašim gledoci. Evo, Gorane, da krenemo od toga. U Vladičinom Hanu u toku je obeležavanje Vidovdanskih dana. Šta je to predviđeno prvo za večeras? Šta je predviđeno programom za večeras? Sutra već znamo da je gradska slava, ali evo, opširnije ćete vi o programu. Kako tradicija nalaže, mi svake godine organizujemo u oči Vidovdana, Vidovdansku nedelju i pokušavamo da bogatim kulturno-umetničkim programom naše građane, da kažem, usrećimo, ali i podsjetimo na važnost i značaj datuma i uopšte Vidovdana kao praznika i u pravoslavlju i u srpskom narodu, jer nema priče o Vidovdanu, a da ne govorimo o Kosovu, posebno o kosovskim problemima koji su danas aktuelni, kao i pre nekoliko vekova uvek ta borba za opstanak srpskog naroda koja je prožeta duhovnim i svetovnim događajima koji, da kažemo, srpski narod živi od Kosovskog zaveta i od tog obećanja, gde svake godine se mi podsjećamo na datu reč, časni zavet i sveti testament koji su naši preci dali na Kosovu i, da kažemo, tog obećanja Srbije i srpski narod živi punih 6 vekova. U subotu smo imali bogat kulturno-umetnički program. Naš folklor Branislav Nušić, kulturno-umetničko društvo, održalo je veličanstveni koncert. Veliku pažnju izazvao, moram to reći. Kako je u okrugu i u Srbiji, komentari su da je pitanje da li u Srbiji, a možda u Evropi, može ovakav jedan događaj jedno kulturno-umetničko društvo da priredi, koje u Vladičinom Hanu ima tradiciju dugu 95 godina, od čega, da kažemo, posebnu zahvalnost dugujemo Nenadu Jakovljeviću, koji 40 godina poslednjih upravlja ovim društvom i, da kažem, na neki način je postavio jedno lepo lice Vladičinog Hana koje je prikazano u mnogim gradovima i opštinama širom Srbije, ali u Evropi i u svetu. Tako da smo na folkloraše jako ponosni. 152 folkloraša je učestvovalo te večeri različitih generacija, folkloraši 80-ih, 90-ih, 2000-ih i aktuelni sadašnji prvi sastavi, naravno, generacije koje dolaze, deca koja su prvi razredi, koja još uvijek nisu krenula u školu, koji čine taj, mislim, petlići najmlađi ansambl. Sinoć je i u nedelju, ponedeljak, takođe nastavljeno sa predstavljanjem ranohrišćanske grobnice Juga Srbije. Sinoć je bila Pepeljuga, predstava dječjeg amaterskog pozorišta Crvenkapa. Večeras imamo bogosluženje i dolazi nam u goste profesor dr. Dejan Antić, vaš i naš sugrađanin, profesor na Filozofskom fakultetu u Nišu, i on će u okviru Vidovdana u savremenoj srpskoj istoriji večeras održati prezentaciju. Sutra je glavni događaj, ceremonija, gradska slava od litije koje počinju u 10, odnosno liturgije koje počinju u 9 časova, litije koje počinju u 10:30. Koristim priliku da pozovem sve građane opštine Vladičin Han da se uključe u ovu litiju, nakon čega ćemo održati parastas žrtvama NATO agresije u 11 časova. U 11:15 imamo sečenje slavskog kolača kod krsta u parku i, naravno, svečana dodela knjiga i priznanja 28. jun najuspešnijim učenicima i đacima i, da kažem, istaknutim građanima i pojedincima, institucijama koje ćemo nagraditi na sutrašnji dan. Petak završavamo turnirom veterana u futsalu Sportska hala, tako da sa tim bismo i zatvorili ovu godinu za Vidovdansku nedelju.
Evo, pored vidovdanskih dana, ono što mene zanima i što je aktuelna tema i veliki problem u Hanu, to su upravo poplave koje su usledile usled velikih padavina. Da. Kakva je situacija sada, kolika je šteta, šta ćete raditi po tom pitanju? Situacija je trenutno stabilna i radimo na otklanjanju štete koja je nastala u vanrednoj situaciji. Ja mislim da Vladičin Han, grad, ne pamti ovakve poplave u svojoj istoriji. Ja sam razgovarao i sa meštanima, bilo je određenih izlivanja i poplava, plavljenja i od strane Morave i od strane Kalimanke. Vrla je meandrirala par puta, međutim ovo što se desilo ove godine u Vladičinom Hanu, to je nezapamćeno. Strogi centar grada je poplavljen na način da je voda iz potoka koji je dolazi iz naselja Poljana, tačnije iz pravca ulice Jurija Gagarina, izgleda da sva voda iz mesne zajednice Kunovo i delimično verovatno iz Kukavice, sve se to slilo u pola sata, 45 minuta. Meni se čini da je ta noć trajala kao večnost i da nevolja bude to kad vam se poklope sve kocke. Panj je ušao u cevovod koji taj potok vodi u reku Kalimanku i bukvalno mali deo vode ulazio u cevovod i direktno u Kalimanku, a najveći deo vode, gotovo čitava reka, je izašla na ulicu Vladike Pajsija i direktno sa ulice Vladike Pajsija je natopila glavnu ulicu u Vladičinom Hanu, Svetosavsku. Zgrada suda i podrum je bio u potpunosti poplavljen i onda redom kafane, kafići, gotovo... Vi ste to večer bili na terenu sa ekipom. Bio sam na terenu i mogu da vam kažem da je to bilo jako jezivo. Meni je žao svih ljudi koji su te večeri pretrpeli ozbiljnu štetu, imali ozbiljan stres i ozbiljne strahove. Ja sam se trudio da u što je moguće kraćem roku izvučemo naš skip. Znao sam da je u nekom delu na reci Kalimanki, a planirali smo da je to možda kod Strugare, obično se tu Kalimanka izlija, obično tu meandrira, da se tu izlila i da je napravila potop. Međutim, onda smo od meštana dobili informaciju da je u pitanju bujični potok leva pritoka Kalimanke i kroz vodu, to je jedna apokaliptična scena. Kamenje, stenje, odroni asfalta, ivičnjaci su plutali glavnom ulicom. Mislim, ja ono i na filmovima nisam imao prilike da gledam, a onda vam se dešavaju takve scene u vašem gradu, u vašoj ulici. Dok smo se probili u toj gužvi, pošto je policija zatvorila ulicu za saobraćaj, dok smo izvukli skip, utvrdili mesto, napravili mini branu na toj ulici da odvrnemo vodotok u rečno korito, mislim da je ta poplava nekih 45 minuta trajala, možda sat vremena u realnom vremenu, dok su i padavine u međuvremenu su prestale, i onda su ekipe komunalnog i vodovoda, uveli smo vanrednu situaciju, krenule odmah na terenu da čiste šoder, šljunak, šut. 300 kubika, nećete verovati, je komunalno izvezlo mulja, šuta, peska, kamenja, asfalta, ivičnjaka, od svega onog što je oštećeno i što je naneto i smeće. Izgleda su ljudi u tom potoku iz naselja Poljani i bacali smeće, sve je to rezultiralo ovakvom jednom situacijom, gde smo, da kažem, relativno brzo reagovali. U nedelju takođe se je nastavilo čišćenje, već uveče smo imali isprane ulice, ponedeljak smo počeli da prikupljamo štetu, tamo gde je trebalo, tokom ove nedelje smo vadili vodu iz podruma, pomagali meštanima, pomogli su mi iz Surdulice, dali su vomu da ispiraju
cevovode i kanalizacione i atmosferske. Plašili smo se da ako se poplave ponove, a cevovodi su svi zbog tih nanosa šuta i peska bili zatvoreni, da može još gora situacija da nam se desi da se izlije kanalizacija. Tako da smo odmah u tom danu, te večeri, subotu, nedelju, čišćenjem sa Voma, grad Vranje takođe iz vodovoda su poslali Vomu i Vranjska banja mi je pomogla u tom delu, tako da smo mi relativno brzo te sisteme otvorili za slučaj novih padavina, ali bilo najavljeno da će možda biti novih padavina. Radili smo najveće štete na ulici Vladike Pajsija, 3,6 miliona dinara da tu ulicu vratimo u prvobitno stanje. Već je pripljenjeno, ivičnici su urađeni, tucanik je nasipan i ove nedelje ćemo je verovatno asfaltirati. Zatim, značajnija šteta, ona je sada govorim u finansijskim, šteta je svuda gde je odron, gde je put odsečen, gde ljudi ne mogu da prolaze, sve su to štete, ali onako finansijski gledano, negde oko 1.600.000 ili 1.700.000, nisam siguran, u Kunovu je odnelo propust i taj putni pravac, to je, da kažem, naredna šteta poveća. Ulice, onda su se javljali ljudi iz mesnih zajednica, Makovište, Jovac, 500.000, Mrtvica, Tegovište, putni pravac, takođe je oštećen. Imamo u Kunu prekid komunikacije u putnoj infrastrukturi, sve u svemu blizu 12 miliona dinara, možda i preko 12 miliona dinara, vidjet ćemo, još uvijek sumiramo rezultate. I to je ono vanredna okolnost koja vas zadesi i koju ne planirate, a imali ste investicione aktivnosti ozbiljne za ovu godinu, na neki način to vas značajno poremeti. Međutim, video sam da je vlada donela odluku da će nam pomoći u ovoj situaciji, jer zaista je stanje u čitavoj Srbiji ove godine bilo jako alarmantno. Oko 50 gradova i opština proglasili su vanredno stanje. Verujem da svaki grad i svaka opština su priča za sebe i da svaka vanredna situacija nosi poteškoće i probleme i, da kažem, pre svega stresove i nemir za stanovništvo na svoj način. I važno je svakom gradu i svakom opštini, svakoj opštini da se pomogne. I verujem da će vlada u tom smislu imati razumevanja. To bi nam u ovom trenutku zaista mnogo značilo. Ako bude dobro, ako ne, mi to moramo prioritetno rešavati, a da, onda ćemo... Da, to sam htjela da pitam, da li može išta da se učini da ne bi došlo do ovakve situacije u buduće? Pa, vidite, ovo su sada i novo nastale situacije. Mm-hmm. Ne kažemo, na neki način priroda uzvraća udarac. Vi ste videli prošle nedelje, prvi put u Srbiji javila se žena koja 7 godina uzgaja banane, kaže da je ove godine prvi put banana u Srbiji sazrela. Videli ste, ljudi su primetili, pričam takođe sa meštanima, često obilazim svoje rodno selo, silazim do Morave, kažu se pojavile neke mušice ogromne u Moravi koje do sada nikada nisu bile na teritoriji gradova i opština na jugu Srbije. Znači, menja se klima, i u skladu sa tim ćemo se ponašati. Ono što je interesantno, da ono što je meni rečeno, vatrogasci su imali najavu i 7 dana su obitavali sve potoke bujične i kažu da je taj potok u tom trenutku bio čist. Eto, dešava se takva situacija da je panj zaglavio u cevovodu i da dešavaju se jednostavno takve situacije. Verujem da se to na ovoj poziciji neće ponoviti. Šta će se dalje dešavati na nekim drugim tačkama i pozicijama, ja stvarno ne mogu, mislim, ne ja, to ne može niko da predvidi, ali tu smo, pratimo situaciju i najvažnije je da smo reagovali brzo potezno, na vreme, zaustavili, smanjili maksimalno moguće štetu i sada i otklanjam. Pa Bože moj, ostale investicije će malo sačekati dok ovo rešimo, onda ćemo, snaći ćemo se već nekako kao što smo se do sada snalazili. Upravo tako, a dokle se stiglo sa realizacijom komunalnog programa inače? Pa mi smo prošle godine imali ozbiljne investicije, negde oko preko 12 km puteva smo rekonstruisali i
pa redovno asfaltiranje smo imali 650, samo da pobrojim, 650 metara u Gramađu, 250 metara u Koznici, 300, pričam za prošlu godinu, 350 metara, u Balinovce smo asfaltirali jednu ulicu, kilometar, u Stublu smo uradili, u Kacapunu, takođe 1000 metara smo uradili redovnog asfalta. Uradili smo ulicu Veljka Vlahovića 400 metara, uradili smo Beogradsku ulicu 100 metara asfalt. Ugovorili smo mesnu zajednicu Ljutež 2,5 km, to treba da se realizuje ove godine. Prošle godine smo 10 mesnih zajednica obradovali sa 7 km grebanog asfalta. Ljudi su takođe sa ovom investicijom jako zadovoljni, a ja sam zadovoljan zato što je ova investicija uglavnom jako jeftina. Za 17-18 miliona dinara uradite 8 km, 7 ili 8 km grebanog asfalta. Tom, ako ga uradite u pravo vreme kada su vrućine, i ako dobro zalijete emulziju, gotovo kao redovni asfalt, da ljudi u nekim ulicama i mesnim zajednicama gde nisu ni verovali da mogu da dobiju, su dobili gotov asfalt. Za ovu godinu samim tim su očekivanja i veća, i mi smo u skladu sa tim pripremili za ovu godinu blizu 15 km redovnog asfaltiranja i imat ćemo oko 8 km istruganog asfalta i 3 mesne zajednice, negde oko 12 km ćemo raditi atarske puteve. Bili ste svedoci onoga što nam je država direktno pomogla, to je nakon posete predsednika Republike, dobili smo 5 km asfalta za mesnu zajednicu Repište i dobili smo 2,5, blizu 3 km asfalta za mesnu zajednicu Kuno. Presrećni su ljudi tamo, prezadovoljni i prezahvalni za to što je učinjeno, posebno predsedniku Republike koji je imao razumevanja i sluha za njihove potrebe. Mi ćemo dalje nastaviti 2,5 km da završimo u mesnu zajednicu Ljutež, 2,2 km krećemo da radimo Suvu Moravu, od Suve Morave do Groblja, tamo ima najgušće naselje gde godinama ništa nije uloženo i to je bio prioritet za ljude u Suvoj Moravi kada smo razgovarali šta za njih treba da se uradi. I kažem, još nekih 11 mesnih zajednica u kojima ćemo uraditi strugani asfalt, od Donjeg Jabukova, Kun, 1000 metara, Žitorađe 500 metara, Koznica 150 metara, Vrbovo 600 metara, Bogoševo 1100 metara, Garinje 350 metara, Bojčince 200 metara, Prekodolci itd. Znači, trudimo se da svaka mesna zajednica na teritoriji opštine Vladičin Han nešto od lokalne samouprave dobije, bilo kakvu pomoć, da ljudi osete ruku koja o njima brine i misli na njih, jer tamo nam živi najugroženije stanovništvo, uglavnom staračko, a selo nam je jako potrebno iz jednog prostog razloga što sada mladi rade u fabrikama, imaju prosječne dobre zarade. Vladičin Han negde oko 65.000 dinara iz meseca u mesec beleži prosečnu zaradu. Neko verovatno ima i 80.000 i 100.000, postoje ljudi koji primaju i 50.000 i 45.000 dinara, ali u proseku Vladičin Han solidno stoji, s obzirom kakvu smo situaciju zatekli 2012. godine, da smo po svim pokazateljima razvoja bili poslednji u Srbiji ili u poslednjih 10 u Srbiji. Danas su ti rezultati skroz drugačiji, mi smo često prvi po prosečnim zaradima u okrugu, nekada drugi ili treći, ali uglavnom smo tu i te razlike su možda 200 ili 300 dinara u prosečnim ili 500 dinara u prosečnim zaradama kada prednjačimo ili kada pratimo prvog. Tako da sa tim prosečnim zaradama i sa poljoprivrednom proizvodnjom, gde može da se obezbedi sigurno još jedan novčani prihod, znači ako imate bračni par koji gradi oba dva supružnika po 65.000 dinara, 130.000 dinara, i od poljoprivrede sigurno neki prosek može da se uhvati mesečno u proseku 65.000 dinara, znači nekih 200.000 dinara jedna porodica, naravno uz pomoć šire porodice, može za sebe da obezbedi na mesečnom nivou, i smatram da su to novčana sredstva koja su uz sve inflatorna kretanja koja su nam se desila, moramo i o tome da pričamo,
da ne bude da okrećemo glavu od realnih problema, i mi znamo, mi smo obični ljudi koji za svoju platu takođe kupuju i za sebe i za svoje porodice, da 1000 dinara danas i 1000 dinara pre dve godine nije isto, da mnogo manje danas za 1000 dinara možemo da pazarimo. Međutim, tu su dve stvari važne da istaknemo. Prva je da u Srbiji je zaposleno preko 300.000 ljudi, gotovo ne postoji grad i opština gde nije otvorena neka fabrika, što znači da se postavlja pitanje šta bi bilo da sve to nismo uradili. Samo u Vladičinom Hanu je 2500 novo zaposlenih za poslednjih 6 godina. Šta bi bilo sa Vladičinim Hanom da on nema tih 2500 novo zaposlenih? Pa to bi bio mrtav grad. I druga stvar su objektivne okolnosti, to je svetska kriza, gde sada imate svetski rat na delu između Zapada i Rusije, koji se odvija na teritoriji Ukrajine, gde sada nema više jeftine energije, nema gasa, nema struje, nema više jeftine proizvodnje. Kada vam poskupi nafta i ni energent, onda vam se to odražava na čitavu ekonomiju. I onda su to prilike, da kažem, svetski poremećaj, gde su problemi i u Nemačkoj, razgovaramo sa ljudima koji dolaze iz inostranstva, da i tamo više situacija nije tako jednostavna, da se svuda u svetu stanje komplikuje, i da ono što radi predsednik Republike i vlada u ovom trenutku, a posebno predsednik Republike, je nešto mnogo važno i za šta je potrebno razumevanje kompletnog stanovništva Republike Srbije, a to je da u ovim ludim vremenima koji su zadesili svet, najvažnije je da mi Srbi pokušamo jedan sukob, da pokušamo jednom u našoj istoriji da taj nemir i ti sukobi da nekako, ako je moguće, prođu mimo nas. Zbog toga se toleriše u ovoj situaciji ono što se možda pre 5 godina ili pre 50 godina ne bi sigurno tolerisalo, neka dešavanja u okruženju i u Crnoj Gori i na Kosovu i u Bosni i Hercegovini. Zato je važno, kažem, da damo punu podršku miru, pre svega miru. Za sve ostalo, i oko inflacije i oko svih ostalih problema, će se narod nekako snaći, preživećemo. Ali najvažnije je da sačuvamo mir, stabilnost i da se između sebe ne delimo, mislim na čitavu Srbiju, da iako postoje određeni problemi, postoje nesuglasice, ili ako neko smatra ili većinski deo Srbije misli da je došlo vreme za promene i da neko drugi treba da upravlja državom ili treba da upravlja lokalnom samoupravom u Vladičinom Hanu ili na bilo kom nivou, to treba da rešavamo civilizovano, dostojanstveno, na izborima, kada se budu stvorili uslovi za to. Srpska napredna stranka, po moje proceni, je uvek spremna za te izbore, opozicija uvek može dobiti te izbore, da li se radi o Hanu, da li se radi o Vranju, o okrugu ili se radi u Srbiji, ali samo molim vas da to rešavamo na miran, na civilizovan način, neka narod izađe, neka glasa, neka bira, da, onaj ko pobedi, tako je, on će upravljati i državom, on će upravljati i gradovima i opštinama, i da konačno mi Srbi imamo jedan minimum nacionalnih interesa oko kojih se usaglašavamo, oko kojih se dogovaramo i oko kojih nećemo praviti kompromise, odnosno oko kojih se nećemo raspravljati, već oko kojih ćemo biti svi ujedinjeni, i onda da nam agenda bude pre svega mir za Republiku, a svi ostali problemi će se rešavati. Brže, sporije, teže ili lakše, ali ćemo svakako proći sa mnogo manjim posljedicama, sa mnogo manjim oštećenjima nego što će to neke države u okruženju uraditi. Pogledajte sada Ukrajinu. Kada će to biti opet država? Kada će se to opet ustanoviti? Koliko su unazad vratili sami sebe? Sada da ne bude, imate ljude koji su pristalici
ruske politike. U Srbiji je nesporno da je 90% ljudi podržava rusku intervenciju, ali postoji određen broj ljudi koji smatra da je ta intervencija neopravdana. Ne ulazeći u razloge njihove rasprave, kada pogledamo Ukrajinu kao državu, pitanje je kada će se ta država normalizovati i profunkcionisati na normalan način. I da li uopšte ima šanse da se vrati na tokove i na staze na koje je nekada bila. Pa i mi Srbi valjda nešto iz toga konačno treba da naučimo, da od goreg uvek postoji gore i da zato se uzdamo sami u sebe i da pokušamo ovaj put da budemo mnogo pametniji, da pokušamo za svoju društvenu zajednicu da sačuvamo mir, kažem, za sve ostalo ćemo se nekako i snaći. Ja se izvinjavam ako sam malo u razgovoru. Tamo vam posla. Evo da se dotaknemo i druge teme. Lepa vest je da će opština Vladičin Han svim učenicima obezbediti besplatne udžbenike. Je li tako? Da, tako je. Mi smo razgovarali sa direktorima i sa nastavnicima i profesorima. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem što su oni imali sluha i razumevanja da pokušamo da nabavimo udžbenike koji su znatno jeftiniji od udžbenika koji su, imate jeftinije, imate skuplje udžbenike, a to je bio inače zahtev roditelja. Svih saveta roditelja u svim osnovnim školama jednoglasno su doneli odluku da traže jeftine udžbenike od svojih nastavnika i učitelja i uglavnom su nastavnici i učitelji to ispoštovali, direktori, i mi sada za 9,5 ili 10 miliona dinara ćemo nabaviti za sve učenike na teritoriji opštine Vladičin Han od 1. do 8. razreda osnovne škole besplatne udžbenike. I vidim da su roditelji jako zadovoljni. Kako ne? Najviše razloga zadovoljstva imaju roditelji sa više dece. Recimo, jedna majka se na to jedno, mi smo imali javne rasprave, tribini javila i kaže da je plaćala komplet udžbenika 20.000 dinara, da ima troje dece u osnovnoj školi i da je 60.000 dinara mnogo znači u daljem školovanju, jer sada sa tih 60.000 dinara može da kupi deci i patike i trenerice i rančeve i da potpuno dečicu za školu opremi na jedan kvalitetan i bolji način, a da će ta ušteda mnogo značiti. Verujem da to svakom ko ima osnovca mnogo znači. Mislim da smo uradili pravu stvar, jer u moru ovih investicija, ovog asfaltiranja puteva, infrastrukture, vode, škola, rekonstrukcija, fasade, svašta smo nešto za naš grad uradili i za fizička lica i kroz energetsku efikasnost i 35 lica koje imaju lica sa invaliditetom smo kompletno renovirali kuće, krovove, fasade, usput za decu nabavili pribore za škole, plaćali gerento domaćice da obilaze staračka lica, plaćali pedagoge, plaćali asistente pedagoške da toj deci, dok je taj program trajao, pomažu. I u toj, da kažem, utakmici infrastrukturnoj mi nekako zaboravimo na obične potrebe naših stanovništva, naših građana, a to je, na primjer, da taj komplet udžbenika njima u ovoj inflaciji jako nije izazvana greškom naše ekonomije, da je to uglavnom uvežena inflacija zbog svetskih promjena, mnogo znači jednoj porodici. I plus da dodamo što će predsjednik Vučić septembra po 10.000 dinara dodeliti učenicima i deci do 16 godina, to će mnogo značiti roditeljima. Upravo tako, to su prave mere gde mi, naravno, još jedan primer, opština Vladičin Han daje 30.000 dinara za novorođeno dete, a država daje 360.000 dinara za prvorođeno, pa onda imate 18 meseci i tako dalje za drugo i za treće dete. To su sve prihodi koji u budžetu znače olakšanje i to su jedne ozbiljne promene koje su našoj društvenoj zajednici nastupile i koje jednoj porodici mnogo znače. I moram u tom smeru dalje da nastavljamo i kada su ova, da kažem, krizna vremena
na delu, važno je da, važno je ovo asfaltiranje. Ne možete da pričate o poljoprivrednoj proizvodnji ako nemate asfaltni put do nekog sela. Ali je važan i ovaj drugi deo direktne pomoći porodicama i mislim da za sada to se uspešno radi i da daje dobre rezultate. Da li je dovoljno? Naravno da uvek može više, uvek može bolje i verovatno će biti i više i bolje. A ako pogledamo kako smo imali situaciju pre 10 i pre 15 godina, pre svega u našoj ekonomiji, da je sve devastirano, razrušeno, niste imali fabriku normalnu na teritoriji gradova i opština širom Srbije, niste imali normalnu ekonomiju. Sada se polako to vraća u normalne tokove i verujem da kako sa protokom vremena situacija u Srbiji i na jugu Srbije će biti samo bolje i bolje. A kada su u pitanju poljoprivrednici, da li imaju oni pomoć od opštine, neku u vidu podsticaja? Naravno, svake godine. Ovo ulaganje po selima, da, to je sve pomoć. Sve. Zato to je ona, da kažemo, suštinska, direktna, fundamentalna pomoć u temelju. Pomoć, da kažemo, koja se daje tamo gde obezbeđuje dugoročno opstanak, razvoj ili makar sezonski rad stanovništva na teritoriji jednog grada, odnosno jedne opštine. Ali svake jeseni raspisujemo konkurs. Sada smo pripremili za poljoprivrednu mehanizaciju. Prošle godine smo recimo imali za zasade, kupine, maline, tog bobičastog voća, jagodi i tako dalje. I ono što je meni interesantno i što mi pomalo nije jasno jeste da prošle godine recimo nisu, nećete verovati, sva sredstva koja su za koja su namenjena za tu, za te potrebe nisu potrošena, nije se dovoljan broj ljudi prijavio. A uslovi su vrlo jednostavni. Imate poljoprivredno gazdinstvo, 10% 20% učešća u programu, recimo za 180.000 dinara nabavite sertifikovan, morate da imate sertifikovan sadni materijal, 36.000 dinara je vaše učešće. Tako će biti sada i sa poljoprivrednom mehanizacijom. Znači, ako je nekome stalo da ima nešto od mehanizacije, mora da ima određen procenat davanja, odnosno učešće da će više brinuti o toj mehanizaciji, zaista će se to postaviti kao neće uzimati nešto što nije realna potreba i nešto što mu realno ne treba, ako treba da ima određen procenat učešća. To je 20%. I ostatak od 80% finansira lokalna samouprava, pa će ljudi moći da nabave freze, plugove, ostale priključne mašine, traktor uz doplatu itd. itd. Mislim da su to mere koje mi sprovodimo unazad godinama u saradnji sa Fondacijom HELP, da i njih pozdravim i da se zahvalim. Fantastične rezultate imamo, nebrojeno mašina, mehanizacije, priključnih pomagala, plastenika, staklenika, šta sve nismo kroz te fondacije u saradnji sa njima podelili običnom čoveku, ugroženim grupama. Kako sam razumio, HELP fondacija je Nemačka i ona vodi računa da socijalno ugrožena stanovništvo iz zemalja u razvoju ne odlazi u Nemačku put trbuhom za kruhom i da tamo pravi socijalu, već da ostane ovde, da ne pričamo koliko truba muzičare ima. Mi smo lokalna samouprava koja ima mnogo orkestara, nemoguće je da se guča završi, a da ne bude orkestar iz Lajičinog Hana najbolji, ili da nemamo majstorsko pismo, ili da nemamo najboljeg trubača, ili da budemo drugi, retko kada dešavalo se i treći, znači uvek smo u Srbiji, imamo tog jednog, da kažem, muzičara, mega zvezda koja izlazi iz okvira države Srbije i evropski, da kažemo, je poznato svetski brend, Boban Marković, sada njegov sin Marko Marković nastavlja tu tradiciju i da kažem, u svemu tome imamo
jedan istorijat, jednu bogatu tradiciju i taj HELP takođe u saradnji sa opštinom pomaže da što više dece se edukuje, obrazuje muzički. Nikad ne znate kod kog deteta se krije kakav talenat i da sutradan neko od njih ne bude neka nova mega zvezda. Zato nam je ta saradnja dragocena sa HELP-om, ima širok spektar delovanja, tako i u poljoprivredi mnogo mašina. Videli smo da to je ljudima na selu potrebno i zato ćemo ove godine imati taj program. I nadam se da ćemo sav novac koji smo za tu namenu opredelili potrošiti. Evo da se podsjetimo, nedavno je puštena u rad i renovirana policijska stanica. E sad u planu je izgradnja vatrogasne stanice, ako se ne varam, vi me ispravite. Da. Policijska stanica i vatrogasci duže vreme kubure sa svojim prostorima i sa uslovima za rad koji nisu adekvatni. U razgovoru sa ministrom Gašićem mi smo pripremali projekat i prošle i preprošle godine, međutim uvek se tako nešto dešavalo da nije dozvoljavalo se implementira projekat renoviranja policijske stanice i izgradnje ili renoviranja vatrogasne stanice. Mene tu ministar Gašić jako prijatno iznenadio. Čovjek je vrlo operativan i opravan. Bukvalno na jedan razgovor smo se dogovorili da zajedničkim snagama renoviramo policijsku stanicu. Načelnik policijske stanice Saša Stamenković takođe je brzo okupio ljude, privrednike i on je sa njima uradio krov. Ja sam finansirao izgradnju toaleta i dogradnju jednog novog toaleta na svim nivoima i iz ministarstva su podneli iskreno najveći teret, kompletna rekonstrukcija, ne samo grejanje, ne fasada, zidovi, podovi, plafoni, već i nameštaj je stigao novi. Sada kada je bio ministar obećao je i novu opremu i naravno vatrogasnu stanicu. Mi smo našli za nas poziciju kod petlje u Vladičinom Hanu. To je jako interesantna lokacija pošto ispada na proplanku jedan dobar vidikovac i ako tu sagradimo vatrogasnu stanicu, odatle ne samo da ćemo braniti naše stanovništvo, nego ćemo biti u prilici da branimo i autoput i tunel Kržince i tunel Manajle. Bićemo prvi udar, odnosno prvi koji možemo reagovati. Ne daj Bože da se takve situacije uopšte i dešavaju i dobro da se ne dešavaju. Da se podsjetimo, do pre par godina dok autoput nije bio otvoren, Grdelička klisura je bila klanica. Svakog dana kada krenu odmori, u nesreći se po nekoliko porodica. U tim direktnim sudarima, u lančanim sudarima. Hitna je reagovala i sirene svakog dana u Vladičinom Hanu. Svakog dana, pošto najveći deo Grdeličke klisure pokrivamo mi u Vladičinom Hanu. Danas je situacija drugačija. Ja ne pamtim, osim jednog izvrtanja, nekog jutra je neko u pripitnom stanju promašio u bankinu pre, mislim, godinu i po dana i sišao sa autoputa, popeo se u stvari na onu odbojnu ogradu. Ja ne pamtim nijedan slučaj koji imao povrede ili, ne daj Bože, smrtni ishod. I nadam se da će se to tako nastaviti. Da. To za bezbednost autoput je najviše doprineo prolaznicima, da kažem, jedan mir je uneo u Grdeličkoj klisuri otkad je otvoren. Sada sa ovom vatrogasnom stanicom možemo stvoriti uslove za još bržu reakciju i za smanjenje rizika od takvih neželjenih situacija koje se mogu javiti. Evo da pitam na kraju, kakvi su vaši, koji su prioriteti za ubuduće do kraja godine? Pa ono što sam malo pregovorio, to na tome moramo da istrajemo, te infrastrukturne projekte da izguramo do kraja. Mnogo nas je omela ova vanredna situacija, ali trošit ćemo rezervu, neke ćemo investicije možda malo samo pomeriti za proleće naredne godine i zato molim stanovništvo da ima strpljenja i razumevanja. Sve ono što smo obećali, sve ćemo ispuniti, sve ćemo uraditi, samo nam je potrebno vreme. Nikada ne možete
da fiksirate određen datum da ćete nešto izvršiti ili uraditi, jer nikada ne znate šta može da vam se desi u hodu, koja nepredviđena okolnost. Zato se trudimo da takve okolnosti svedemo na najmanju moguću meru, za sada to uspevamo i verujem da sve ono što smo u infrastrukturnom smislu, ovo što ste govorili oko udžbenika, da ćemo sve to ispuniti. Overload nam je na vratima i tu imamo bogat program, ne znam, muzički festival, smijem sada da najavim, ali evo reći ću da je specijalni gost Vojaž, to je manifestacija koja polako prerasta i regionalni karakter, i naš je festival posle Arsenala, Exita, možda i Beer Festa u tom rangu treći ili četvrti muzički festival u Srbiji. To po ocenama ljudi koji se time bave, ne po našim ličnim, naravno. I trudimo se... Bazen je otvoren, tako je, dva dana smo imali besplatno kupanje, tu smo takođe dosta uložili, otvoreni restoran ove godine u našoj sopstvenoj režiji, tako da pozivam ljude da dođu i da uživaju. Prelepo je, čisto je, besprekorno je, voda je kao i uvek ispravna i na najvišem nivou, maltene na nivou pijaće vode na našem bazenu. Hvala puno što ste izdvojili vreme i gostovali kod nas i govorili za televiziju Vranjska Plus. Neke druge teme verujem da imamo, ali da ostavimo za neko drugo viđenje, ali može. Hvala vama na pozivu, može, i veliki pozdrav vama i vašim gledocima. Hvala puno.